Smršao sam sa 96 na 90 kg. Kako sam uspio da pobedim demone? Demone sam uspio da pobedim tako što... Dobar dan, dragi gledaoci, prijatelji i poštovaoci, budući šampioni i svi ostali koji ćete gledati ovaj klip. Evo, drugi mjesec je kako snimamo za YouTube. Hvala vam na velikoj podršci. Danas ću imati emisiju Pitanje i odgovori. Na to sam došao sam. Sam sam došao na tu temu zato što ste mnogo komentarisali videe na YouTube-u, na Instagramu i na Facebooku. Pa ću čitati komentare i malo ću odgovarati na njih. Ja sam voljan da saslušam svako mišljenje i uvažim, a s druge strane i da dam odgovor na pitanje. Ne morate vi svi misliti kao ja, niti ja moram misliti kao vi. Po načelu slobodne volje Božije imate pravo da odlučite kako želite i da procenite šta mislite i da sami sudite. A samo je malo glupo kad sudite drugima. Onda kaže u Bibliji, ne sudi drugom da ti se ne bi sudilo. Vi očito to niste ni pročitali, ali evo ja ću na neki način pokušati da vam sugerišem opet. Prvo pitanje je pitanje kako sam uspio da pobedim demone i šta se to desilo pa me to nateralo da se na neki način preobratim u veru. Ja sam o tome mnogo puta pričao i ne bi to ponavljao da sam imao jedan emotivni krah koji me je naterao da promenim razmišljenje o životu i da stavim tačku i zapitam se jer sam u jednom trenutku video da ću da odem u sunovrat totalno. Istraživajući o svojoj pravoslavnoj veri, došao sam u dodir sa duhovnikom koji me je na neki način duhovno uzdigao, to je otac Serafim iz manastira u Ljubovi Bijele vode, Svete Trojice manastir. I kasnije u Beogradu sam isto kontaktirao parohijskog sveštenika, oca Branislava Jelića, koji me sada usmerava i vodi kroz to. Ipak je on malo gradski ovako dete i nastrojen, gde može da razume jedan život jedan urbanog dečaka sa ulice, kaldrme grada Beograda i sve ono što nosi modern život i one izazove iskušenja koje nam se pružaju. Ono što je zasigurno da neka sila postoji i da demoni svuda vladaju oko nas i da nas čekaju samo moment kad će nas grabiti gdje ćemo pasti i zavariti nas ili prevariti. Nemojte se čuditi da sve što se dešava oko nas i sa nama jeste na neki način unapred i kreirano. Međutim, svako sebi daje za pravo da tumači Bibliju, teologiju, pravoslavlje ili neku drugu veru na svoj način. Evo ja tumačim onako kako mislim da treba, a u pomoć tome imam duhovnike dobre Srpske pravoslavne crkve. S druge strane, tu je jedan čovjek koji je po struci filozof, teolog i koji jako dobro razume Bibliju, pa i njega konsultuje Miroslav Petrović na neki način za neke stvari i on mi je dosta pomogao, iako neki ljudi imaju mišljenje o njemu jako loše, ekstremno, da je ovakav onakav, s drugi pričaju da je crkva protiv njega, treće kako ja to spajam. Četvrto, ja gledam da tražim najbolje moguće ljudima i da nikoga ne osuđujem. Miroslav radi ono što najbolje zna, meni puno je pomogao. S druge strane, crkva je moj temelj i moje uporište svega što sam ja i moji preci i ja od toga ne odstupam. Imam svoju slavu, imam svoje prezime, imam svoju crkvu i svoje krst i mog patrijarha Porfirija, koga najviše volim na svetu, koji je uz pomoć čiju će Srbija da vaskrsne ponovo i pod čijim štapom će Srbija biti ponovo najjača sila na Balkanu i veći je. Demone sam uspio da pobedim tako što sam se zavetovao i jako čvrsto odlučio da ću promeniti sebi i svoj život. Krenuo sam da čitam Bibliju, Evanđelja, pravoslavne, psaltir. U dogovoru sa duhovnikom svaki korak sam preduzimao uz Božji blagoslov. Tako sam dobio blagoslovi da edukujem omladinu i da pričam s vama na sve različite teme. I da vam delim pozitivno pravoslavno mišljenje i jedan hrišćanski način života koji od sada praktikujem. Izbacio sam sve nemoralne stvari koje su me okruživale i sve ono što su mi slava, moć i pare donosile. Opijate, alkohole, nemoralne žene, loše ljude oko sebe. Posvetio sam se Bogu i svoj život predao u njegove ruke i u Božjoj volji, pa šta bude, neka bude. Sada na tom putu bilo je dosta iskušenja, ali osjetio sam Božju blagodat i planiram da nastavim sa time. Ispostio sam 40 dana najveći vaskršnji pravoslavni post na vodi u većini, osim dana kad sam bio razrešen i imao pravo na ribu i na ulje, a to je možda jedno 8 dana bilo.
Smršao sam sa 96 na 90 kg. Ali to nema veze. Mišići pamte, muscle memory. Vratit ću kad budem poželeo. Bitno je da sam nikad jači u veri. I da sam duhovno potkovan dosta dobro sada, a bio sam teološki duhovno nepismen. Ne kažem da sam uspeo, kažem da se nalazim na pravom putu i da je taj put jako trnovit, ali ispravan. I da znam da ću jednog dana držati se tog puta i da neću skrenuti kao što sam jednom pao. Ta priča o demonima, ja ne bih pričao da ona nema osnova i da jednostavno ja to nisam doživio. Vi znate da sam uvek govorio ono što mislim i ono što osjećam i živeo ono što sam pričao. Tako i sada. Trudim se da činim što više dobrih dela. Postim svaki srede i petka na vodi. U nedelju obavezno u 9 sati na liturgiju, kada nismo danima posta. Konsultujem se sa duhovnikom, svakako za svako pitanje koje mi nije jasno, i našim sveštenicima Srpske pravoslavne crkve. Tako savjetujem i vama, bilo koje da ste vere. Uspeh je zagarantovan, samo trebate izdržati. Nema žena. Možete se čuti, možda i videti, pričati s njima ukoliko duhovno jačate da vam demon kroz njih ne može ništa. Pitaju me često da li ću imati devojku i ženu. Hoću, pošto ja nisam sveštenik ni monah. Ja sam mirovljanin. Čovek, hrišćanin koji voli svoju veru, ali živi u spoljnom svetu. Ne u duhovnom, u manastiru. Dok god se ne zamonašim, a nisam planirao, iskreno, ko zna, možda i to Božji put, slobodna volja njegova, ja ću živeti po spoljnim pravilima, ali poštujući hrišćanski način života. Ako se naiđe na dobru ženu, odnosno nađe od Boga poslata prava žena za mene, ja ću biti sa nekim. Ako ne, ja ne moram. Totalno sam otupeo, odnosno ojačao, da mi one više ne mogu ništa kao nekada. Ni da me zavlače, ni da me razvlače. Ni da me vode u blud i u nemoral. Recept je uspešan. Čitati Bibliju, moliti se ujutru, uveče, ići u crkvu, danima posta kad god možete, a kad se ne posti, svaki nedelje u 9 na liturgiju. Postiti sredu i petak, danima kad se ne posti, i postiti 4 velika posta tokom godine. To je život pravoslavnog hrišćanina i svakog drugog hrišćanina. Zatim, činiti što više dobrih dela, edukovati ostale, udeliti milostinju i pustiti da svako razmišlja onako kako misli, nikome se ne mešati u život, ako možeš, pomozi, a ako ne možeš, onda nikom ništa, nemoj odmagati. Eto, to su neka načela. Posle 3 meseca takvog života, ja sam preporođen i ponovo rođen i hvala Bogu nikad nisam bio uspešniji i srećniji. Samim tim otvaraju se neki novi poslovni poduhvati i neke nove, da kažemo, ponude. Dobri ljudi se nađu, javljaju, malo je stado Hristovo, ali odabrano. Ja znam da će ovaj video naići na neku osudu kod nekoga i da će neko reći da sam polulupo, ovako, onako, nema veze. Nekim Bog oprosti, jer ne znaju šta rade. Ja ću terati ono što znam, ono što najbolje znam da radim, a to je da edukujem omladinu, da vam pišem i pričam o treninzima, pored treninga u istoriji, pored istorije o pravoslavlju, o hrišćanstvu, o mnogo drugim temama gde ću se truditi da pomognem svima koje se nađu u problemu kakvom sam se ja našao. U drogi, u kocki, u porocima, u alkoholizmu, u bludu, u nemoralu. Snagom volje, uz pomoć Božiju, sve je moguće, tako sam ja ovde ponovo među vama, nikad jači i nikad stabilniji. Možda nisam baš u telu jak posle svih povreda, poraza i operacija, ali na tim mestima gde sam gubio, na drugim mestima duhovno i u duši sam jačao i sada sam nepobediv. Telo ću vratiti lako. Nemojte da mislite da sam odustao ili da sam se na neki način povukao, ja se nikad ne povlačim, ali uz pomoć Božiju i kako bude volja Božija. Ako bude trebao da i mogu da izađem na takmičenje, takmičit ću se. Ako mi se ta ruka ne bude
da kažemo, ne bude davala rezultate i ne bude napredovala, i ako ta povreda moja koja je dva puta operisana ne uspem da je saniram, kao što ne uspevam, ne moram ni izaći na to takmičenje. Ja sam sva svoja takmičenja koja sam želeo uzeo, osim tog Arnolda, i sve osvojio, a najbitnije takmičenje, postao sam šampion života i pobedio sam život. Odnosno, uspeo sam da prepoznam i spoznam šta je zaista moj cilj, moj motiv i moja misija u ovom životu. Da obezbedim svoju porodicu i svog sina i sve druge kojima je pomoć potrebna, da im pomognem, makar na ovaj način edukativno. Eto jednog velikog i sveobuhvatnog saveta kako sam pobedio demone. Možete i vi, samo treba jaka volja, čvrsta vera u Boga, znači vera do otkaza. Ne boj se, veruj. Znači, ne boj se, veruj. Ako ti je sve se smrči i kažeš nema šanse, veruj, ne boj se, ne odstupaj od Hrista, pobedit ćeš. 100%. Jedan krstić kupi, nosi oko vrata, nemoj da ga nigde gubiš. Ako izgubiš, kupi drugi. Stavi brojanicu, zaštiti se od zlih sila i demona. Idi u crkvu svake nedelje, u postu što više možeš, posti 4 posta, kad se ne posti, sreda, petak. Zlatno pravilo pravoslavlja i hrišćanstvo. Drugo pitanje jeste hidžama. Odmah kažu, to je satanizam, to je okultizam, kako ti ovamo furaš pravoslavlje, s jedne strane, s druge strane ideš kod muslimana na hidžamu i to sve. Muslimani kažu, pa treće, čućete posle. Najviše su muslimani hejtovali za muslimane, njihova metoda hidžame, koju sam se podvrgnuo, gde, evo, pravoslavni kažu, to je okultizam, satanizam, možda ste u pravu, ne bih da zalazim u to, s jedne strane, s druge strane, to je ona kuranska metoda lečenja, ali ovo gde sam ja bio, gde me Saša Drašković odveo, jeste u Bijeljini kod Edite, žene koje je medicinski radnik i koja to radi na medicinskoj zasnovanoj bazi. Ona je to izučavala u Nemačkoj, u jednoj privatnoj klinici, i taj tretman hidžame nisam izmislio ja, nego je postojao možda i pre Novog Zaveta. Uglavnom, Hipokrat ga je radio ili primjenjivo kroz pijavice. Ne bih da zalazim zaista, ja samo znam da je to meni pomoglo i da pomaže ne samo meni, nego vrhunskim sportistima. A ja kao vrhunski sportista, ako će mi nešto pomoći u sportskoj karijeri i u zdravlju, zaista neću gledati da li je to ima temelj ili uporište u okultizmu, sekti, šta znam ja. Ja nisam pripadnik toga, niti me to zanima. Ja sam tu došao samo na jedan tretman koji sam uspešno odradio, koji mi je puno pomogao i osjećao sam se toliko relaksirano, a i sami ste videli šta je sve nekog smeća i zašto iz mene. Ne bih vam pričao šta je hidžama, o tome možete na Google, a i nisam stručan. Uglavnom, jednostavno znam, metoda radi, pomaže, nisam ja izmislio. Koriste je mnogi sportisti, između ostalog, najbolji plivač sveta, Michael Phelps, je koristio pred trke sa Čavićom, hidžamu, pa i pobedio. Da li je zasluženo ili nezasluženo, ne znam, ali ne možemo umanjiti njegovih 8 olimpijskih medalja. Ukoliko se slažete, a ako se ne slažete, opet vama na volju. Imamo još jednu temu koju bih razradio danas sa vama. Velike polemike su nastale kada sam objavio klip za Vaskrs. Pravoslavni, opet sam u uniformi posjeta Ravnoj Gori i generalu Draži odavanje počasti na njegovom rođendan. Ja ne znam šta tu ima da se mnogo priča i polemiše i zašto sam toki hejt dobio od muslimana, od ljudi muslimanske veroispovesti koji pričaju jezikom koji ja razumem, da li je to srpski, hrvatski ili bosanski, ja stvarno ne znam, ali uglavnom znam da pišu istim pismom i pričaju istim jezikom koji ja. Kao da sam im dirao nešto njihovo. Ja nigde nisam rekao ništa protiv islamske vere. Ja nigde nisam rekao protiv muslimana. Ja ništa nisam uradio, ni da sam napao džamije. Ja sam samo odao počast mome vođi, vrhovnom komandantu i generalu Draži. A u četnicima i general Dražinoj armiji, odnosno to je vojska Kraljevine Jugoslavije, a i Sandžak i Bosna su bili sastavni deo te kraljevine. To je i njihova vojska. 7000 muslimana je bilo u četnicima. Prvi Dražin pomoćnik je bio Mustafa Mulejić,
Musliman, ne znam zašto ne shvatite i ne čitate istoriju i ne prekrajate i pokušavate da verujete u vašu priču koju vam je neko ispričao ili ste negde pročitali jer vam tako odgovara. Pa ja ću vam reći nešto. Meni sutra da DNK analiza poreklo mojega po Halop grupi pokaže da ima muslimanske krvi ili da sam Turčin ili da sam musliman ili da sam Hrvat ili Bošnjak, kako oni kažu. Sutra bi došao, uzeo državljanstvo Bosne i Hercegovine ili Hrvatske i primio islam ili katolicizam. Sutra odmah, kad bi se dokazalo da mi je džed i prađed bio to, odmah bi se odrekao svoje vere. Jer moji koreni govore o onome što sam ja. A sad, to što neko svoje korenje, zato što mu je deda izdao veru za večeru, ili ne znam ja šta, morao da primi islam ili neku drugu veru, pa se sramoti toga da pogleda koju slavu je slavio. To je druga stvar. Oni kažu, mi smo došli iz Turske. Ja ću postaviti jedno prosto pitanje. Ako ste došli iz Turske, ali pričate turskim jezikom? Ne pričate. Drugo, Turci, kao Turci, ako ste išli u Istanbul, oni zaista ne vole da se poistovećuje bošnjačka nacija sa njima. I pravi Turci zaista ne izgledaju kao naši muslimani. A naši muslimani su moja braća. Ja sam prvi svoj seminar održao u Novom Pazaru 2012. u muslimanskoj teretani i bio dočekan kao jedan od njih. S druge strane, moj dobar drug je Safet, je musliman i nikad nismo imali nikakav problem. Dobro. I dogod pričamo istim jezikom koji razumemo, nama je lako da se sporazumemo i da jedno drugog, na drugog gledamo kao braću, da možemo se pomažemo u nevoljama, a da se ne odmažemo ukoliko ne možemo da se pomažemo. Na osnovu toga ne bi čitao ove silne komentare, čak četništvo nije toliko ni Hrvate zabolelo jer su mi taj dan jedno 50 Hrvata mi je reklo mi smo braća u Hristu. I ovog puta želim da pozdravim sve delove Hrvatske i celu hrvatsku naciju i da kažem da ću uskoro doći tamo, da snimam klip sa njihovim velikim bodybuilderima Petar Klančir i Stjepan Ursa, mojom braćom, a oni znaju kako sam ih dočekao u Beogradu, isto kako i oni mene u Rijeci i u Zagrebu. S tim u vezi, nemojte da se delite. Volite svoje, poštujte svoje običaje, poštujte svoje dedove, svoju veru. Ne napadajte našu, jer mi vašu nećemo. A samim tim kad poštujete vaše, volite vaše, vi ćete na taj način poštovati i moje. Pa šta biste i vi želeli? Da ja idem na spomenik Alije Izetbegoviću. Pa ja nisam koji ostali sportisti da vam mažu oči i estradni umetnici, da jedno misle, drugo rade, treće pričaju. Valjda trebate da cenite to što sam poštujem svoje korenje, jer kao takav mogu da uvažim i poštujem vas i vaše. Mogu da uđem u džamiju i da se poklonim. I planiram da odem kod Zukorlića u Novi Pazar, da snimim klip sa njim. I smatram da je to čovek, posle našeg patrijarha Porfirija, jedan čovek koji ima najveći koeficijent inteligencije, i s kim može da se priča na svaku temu i da je to jedan jako pametan i uspešan čovek. Muftija Zukorlić iz Novog Pazara. S tim u vezi, ne vidim gde je nastao problem. Brišite me, kaže, ja ga brišem, ne pratim te više, ne razumem. Meni bi zaista čast bilo da sedim sa nekim koji je zaista u veri jakoj, svojoj, katolik, musliman. Jer znam da će poštovajući svoju veru i svoje pismo ispoštovati mene. Znam da živi po običajima kakva vera nalaže. A sve vere nalažu jedno te isto. Ljubav, mir, poštovanje. I ne gledamo ljude po verama više, nego po tome ko se drži nečega i kome je nešto sveto i ko je prepoznat i na neki način ko je dobar čovjek. A onaj koji neće da vidi ono što ja plasiram, neće da shvati, ja mu ne mogu
nikako pomoći, jer on je duhovno slep i nepismen. Zato ostanite uz mene, zapratite me, ukoliko niste, i to vam smeta, čuo sam da mnogi pričaju kako kukam da me zaprate. Ne, ne kukam da me zapratite. Jako je velika razlika. To što vičem zapratite me, ja i zaboravljam. Meni sugerišu stalno momci koji rade YouTube i koji su eksperti u tome i kažu da je po statistikama, kad god kažem zapratite me, ljudi kliknu na to jer zaborave. Pa cilj nam je da nas bude što više i samim tim da me motivišite da nastavim da snimam. Da ovo što radim dobije pozitivan feedback. Jer ako ja nešto radim, a nemam od vas odgovor, ja sam ovde zbog vas.